Pozdrav drugari, dobrodošli još jedan klip u kome ću ja pokušati da prenoćim u napuštenoj lokaciji. Ovog puta radi se o kućici koja se nalazi pored pruge u mom rodnom selu Jasenovu i ovdje je pre 10-15 godina živjela jedna mala porodica i sad kao što vidite napuštena je. Ali ovo večer imaće jednog stanovnika, potencijalno 2, potencijalno 3. Zavisi koliko će utvara da me opseda ovog puta. Ja sam naravno poneo opremu za kamp, hranu i ovo pomagalo koje me prošli put odbranilo od drekavca. Kao što vidite, živ sam, preživao sam prošli klip. Mi ćemo da postavimo kamp, onda ćemo da spremimo neku klopu, ali prvo da istražimo ovu kućicu. Inače, kratka istorija o ovim kućicama. Ovo su bile kućice koje su bile par stotina metara udaljene od željezničke stanice i ovdje su uglavnom živjeli skretničari koji su služili, eto, da pomeraju skretnice, jel? Pošto pruga pre nije imala to automatsko pomeranje skretnica, ovdje su morali ljudi ručno da pomeraju koloseke i da menjaju smjer voza, jel? Sad ova kućica je imala struju, ali sad, nažalost, nema. Ovo je neka ostava bila, sad, znate šta, ja svašta radim za vaše klipove, tako da vidite kako su ovdje pukli zidovi i svašta tu nešto možda mi padne na glavu. Nadam se da neće, to jest od ovoga me je veći strah nego od onih paranormalnih pojava, jel? Neko probao da pregradi. Da ne ulazi preko liši! Ali džaba kad je imao tamo vjerojatno otvor. Pretpostavljam je ovo služio kao otvor za lušu od furune. Brate, ovo je jako u jezivom stanju. Sad ova prostorija, ja pretpostavljam da im je ovo bila dnevna, pošto ova prozor tamo gleda potencijalno na kolosek, jel? I ova prostorija mi deluje bolje stanju. Ovdje ćemo negdje da setupujemo camp. Mada ovaj plafon, I don't know, guys. Nešto mi padne zavrat. Stoga, kad već rizikujem da izgubim vugla u ovakvim mestima, ja bih vas stvarno zamolio da lajkujete i podržite kanal. Evo kako mu izgleda dvorište. Verovali ili ne, pre 15 godina je ovdje bilo livada. Eto, viš kako se to brzo promeni. Znači, ako čovjek ne kroči negde 10 do 15 godina, eto, priroda uzme svoje nazad, jel? O, pobogu! Već imamo jednog paranormalnog posetioca. Ne! Opsedana sleptirica. Beđi u raži u materi. Već mi se ne sviđa količina gosti u ovoj kućici. Malo je creepy. Ali to mene neće sprečiti da istražim do kraja. Ovdje ima još i podrum i tavan. Na tavan neću da idem iz bezbednostnih razloga. Vi ćete opet da kažete da sam se usred paranormalnih pojava, drekavaca i ostalih nakaza, ali realno da izgubim glavu ili nogu zbog par vaših lajkova i pregleda stvarno nije vredno. Razmisli kad snimaš te tvoje majmunske tiktokove, znaš? Sad treba ovo ide relativno prohodno do podruma. Koje su šanse da neko proviri odande, a? Nećemo da znamo, sklonit ćemo kameru. Oh no, mračni podrum. Odmah ispod ove, nazovi barikade za prkuljiše i drekavce. Trebalo bi da može da se uđe lagano. Sad bojim se da će ovdje malo da radi parkur. Tako da ću ranas da stavim ovdje, a ja ću da se spustim. Ako stanem zaglavljen dole s prkuljišima i nakazama, jao bože. Aj sad ono kao kadar, ja si lazim u podrum. Pravi youtuberski kanal. To je to što se tiče podruma. I nije toliko creepy, ima samo ova kao neka sobica, ali iza nema ništa, tako da sam happy. Možda neki serijski ubica na ove klinove vešao neka tela. Nećemo to nikada saznamo. Brt, aj reci da ovo nije creepy, brate. Znači svaki put kad uđem u neku zgradu, a da ima dečija obuća, znači nije već od moje šake, jel? To mi je nešto najcreepy ikad. I sasvim slučajno baterijska lampa u svakoj horror igrici. A podrazumeva se da ne radi, tako da... Šta? Kako su bre kutoni sušili ovdje? Je ovo neka mađija? Napišite dole u komentarima ako znate protiv koje magije je tačno ovaj žbidelj.
Pitam se gde je tačno ovo u kući. Rado ću ovo da izbegnem jebika. Mada ove daske deluju kao da su čitave, jel? Ljudi, to je to što se tiče podruma. Idem sad gore da se smestim negdje i da počnem da spremam klopu. Posle klope, naravno, idemo u krpe. Nadam se da neće da bude nikakvih posetioca večeras. Mislim da sam rekao to i prošli put, ali to se upravo dogodilo. Hteo sam još malo da vam pokažem što ima oko kuće. I naletim, brate, na ovo. Mali zeko? Čekaj, stani. U svakom horror filmu ovo je očigledan znak. Koje su šanse da je zaposet? Da li si zaposet? Ne bi rekao. Kako će da se zove naš drugar, a? Ja bih ga nazvao Jeffrey. Da, brate, zvaćemo te Jeffrey. Bićeš naš prijatelj za večeras. Zar nije sladak naš drugar Jeffrey? Pridružit će nam se na spavanju. Nadam se da neće morati nož da radi na njega. Jevi Jeffrey. Ovo mi deluje kao jedino bezbedno mesto u cijeloj kući gdje ja mogu da postavim kamp. Sad ću samo na brzinu da vam pokažem šta sam sve poneo, mada isto je kao i prošli put. Pošto je dalje oktobar, treba će mi vreće za spavanje koji sam inače oprao od prošlog puta, tako da nećemo direktno da je stavljamo na zemlju, a za to imamo tarp. Odnosno šatorsko krilo. Ovo će samo da nam posluži, eto, da ne bi kurili tu vreću i da Jeffrey ne prga svoje šapice. Ovdje imam malu večericu, to su tortilje i još neki sos i tako krem sir i čajna, vidjet ćete o čemu se radi. Naravno voda. Stay hydrated boys. I ništa više. Šta čoveku više treba? Bravo. Znate one mimove kao čovjek i srećeni sam malo. Ne može malije od ovog, kako da kažem. Pošto naravno u zatvorenom prostoru ne bi trebali da palite vatru, a ni plinske boce da koristite, probat ćemo da namažemo bar jednu tortilju, ovako, da kažemo živu. U suštini ne može ništa da ti bude, ali smazat ćemo jednu čisto da nas drži do ujutru. Ovo će biti duga noć, vidim ja. Ja, zamisli sad da si sam, brate, u nekoj šumi negdje i da čuješ tako nešto, ne znaš šta je. Naravno će da pomisliš da je neka utvar. Ja kao iskusan utvarolog, da vam kažem da su to samo šakali, odnosno živi psi, tako da nema briga za nas. Naravno da imamo nož. Zakoljemo jednog, dva, jedemo je i Jeffrey. Ne moramo da pravimo ove tortilje šubljene, jel? Znači, priloga majonez, krem sir, plan trčajna, jezde je gigantsko đubre. Ako nemaš bolje, Jeffrey isto neće da se buni, on kaže, skroz mu je okej, nije on nešto probjedljiv, tako da ćemo da kupamo zajedno jedan. Koje su šanse će se otremo od žive tortilje? Sada ćemo sutra. A priču da navučem parazite od ovih prvih ruku nego od tortilje. Iskreno. Jeffrey, ja ćeš malo. Ti bi McDonald's? Pa kuže već jedeš. Ljudi, to je to što se tiče mene. Klopa je bila zadovoljavajuća. Sad ću malo da dremnem, da sačekam jutro. Naravno, nadam se da nećemo da imamo posetioce u toku noći, jel? Jeffrey isto, mislim da je on gotov. Kunja evo kljuca ovdje. Mada, Jeffrey ćemo malo da sklonimo dalje od kreveta. Za svaki slučaj. Verujem ja tebi, druže Jeffrey, a ne bi baš da se pesničimo u sred noći. Ovog puta bez alkohola i nekih drugih smiješnih supstancija, jel? Samo malo vode i gasim se. Ljudi, laka vam noć. Ko to govori? Daju mi svoju dušu. Nemoj nešto biti.